Grad Pirot, Fudbalski savez Pirotskog okruga i grada Pirota danas su bili domaćini selektivnog treninga na kome su učestvovali najtalentovaniji dečaci 2009. i 2010. godišta sa teritorije Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Sve utakmice počele su minutom ćutanja u znak sećanja na žrtve jučerašnje tragedije u Beogradu. Šta da vam kažem, stvarno negde tragedija velika i za sve nas i za celu državu i stvarno ovim putem bi izjavio negde i saučešće porodicama svih negde žrtava i normalno pogotovo mi koji radimo sa decom, stvarno negde treba da nam bude cilj na edukaciji te dece, da ih odvojimo negde od nekih stvari što se dešava u poslednje vreme, interneta, društvenih mreža. Negde moj apel je da se usmere ka sportu, da budu sportisti, da negde, što bi rekli, u zdravom telu, zdrav duh. Fantastični domaćini, stvarno bi se zahvalio svima ispred Fudbalskog saveza Srbije, kao i uvek dočekani na pravi način, gostoljubivi domaćini. Što se tiče dece uvek ima talentovane, negde nama je cilj da što više ovakvih selektivnih nekih aktivnosti imamo, pravimo po regionu. I prekjuče smo imali utakmicu region Zapadne Srbije, juče je bilo u Rumi region Vojvodine, danas region Istočne Srbije, tako da na ovoj deci je samo da rade, da budu kvalitetni, dobri ljudi, dobri fudbaleri i siguran sam da ćemo u budućnosti imati mnogo, mnogo dobrih fudbalera iz ovih generacija. Kroz selektivne utakmice danas je isprobano više od 100 najtalentovanijih dečaka iz ovog dela Srbije. Ukupno učestvuje 57 dečaka iz tog godišta, 27 će biti izabrano da bude neka selekcija RIS-a takozvana, tako da će na kraju neki od njih će završiti na školi fudbala 15. maja u Pazovi. Tako da, kao što vidite, utakmice idu po planu, dobra su deca, imamo kvalitetne regione, imamo šta i da ponudimo. Posle utakmice očekujemo iz 2009. godište da imamo 44 dečaka, od tih 44, 22 je u planu da izaberemo. Inače, ovaj selektivni proces ukupno je 274 dečaka prošlo, tako da smo došli do evo ovog četvrtog kruga selekcije na regionu koji se upravo dešava u Pirotu. I ono što je dobro, što mogu i da pohvalim, da evo ovde, zašto smo ovde u stvari organizovali završnu selekciju, je i ovaj novi teren koji je Pirot dobio, koji izgleda fenomenalno. Ideja bila da i ostali ljudi vide šta u stvari u Pirotu se dešava. Po ocenama gostiju, Pirot danas sjajan domaćin. Fudbalski klub Radnički ima 6 predstavnika na ovim selektivnim utakmicama. Moram da pohvalim Fudbalski savez Pirotskog okruga, predsednika Miroslava Lilića, koji je učestvovao u organizaciji, trenerska organizacija učestvovala i sudijska organizacija. Mislim da smo ovo organizovali na visokom nivou, teren je odličan, kao što vidite, došla su deca iz celog regiona i mi ovde u selekciji 2010 imamo 3 dečaka, Vuka Kostića golmana, Petra Mladenovića veznog igrača i beka Zlatko Bogdan. U generaciji 2009 imamo isto 3 igrača, Dimitrije Madić, imamo Antonov Petra i Janka Ćirić. Opširniju reportažu sa današnjeg selektivnog treninga Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije za najtalentovanije dečake 2009. i 2010. godišta koji je održan u Pirotu možete pogledati u ponedeljak 8. maja u emisiji Sportsko srce koje je na našem programu od 21 sat.